Pa da, jako važna utakmica za nas, mnogo sam srećna, svi smo igrali, naravno bilo je teško, teže nego na prethodnim utakmicama, igračice su sve umornije, ali zadovoljni smo na kraju. Bila je potrebna ovakva pobjeda, da sve dobijete priliku, da rotacija bude što veća, jer bit će pakleno teško protiv domaćina. Naravno, već to ostavljamo iza sebe i fokusiramo se na narednu utakmicu, Švedska, domaćin. Mislim, jasno je koliko će biti teško i naporno i koliko zahtjeva od nas svake maksimum. Nadate li se da će vam se rezultati poklopiti ili suzdate samo u sebi? Pa iskreno ne opterećujemo se, ne razmišljamo o tome ko će koga pobijediti ili šta. Najvažnije je da mi pružimo maksimum i pa na kraju vidjet ćemo šta će biti.